kako se zoveš? Jesi li spreman za današnji test i da li se plašiš s obzirom da je novina od ove godine? Ne plašim se. Mislim da sam spreman. Kaži mi, pošto su rešenja tokom popodneva posle polaganja testa srpske matematike izašla, kako ti se čini da si uradio test? Pa, srpski, dobro, matematiku nisam toliko. Šta planiraš da upišeš? Tehniku. Kako se zoveš? Aleksa, sam. Aleksa, prvo da te pitam kako si uradio prethodna dva testa i srpske matematike. Da li te plaši ovaj novi kombinovani test? O ne. Šta planiraš da upišeš? Tehničar mehatronike u tehničku. Reci mi ti kako se zoveš? Jesi li spremna za današnji test? Kako si uradila prethodna dva i srpske matematike? Srpske. Šta planiraš da upišeš? Tehnički.